Pozdrav svima ljudi, ja sam Ari i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po naslovu, ja ću danas da radim reakciju na Imperatorov diss track. Vi ste mi pisali u komentare na nekim prošlim videima da li mogu da uradim reakciju na ovu pesmu. Isto tako su mi neki slali i na mail, bukvalno su me molili da uradim reakciju na ovaj diss track. Ja sam bio u fazonu, rekao ok, nema problema, sve ću snimiti za vas, sve što budete hteli. Tako da sam odlučio eto sada da vam snimim ovaj video. Ja sam inače pre njegove pesme poslušao pesmu od Džibrosa, on je valjda prvi snimio diss track na Imperatora. I iskreno da vam kažem i nije mi se nešto toliko dopalo, a i video sam da ima dosta dislajkova, tako da nisam teo da reagujem na tu pesmu, ali sam odlučio da sada zajedno sa vama poslušam Imperatora da vidim šta je to on odgovorio njemu. Tako da i pre nego što počnemo, želim samo da se zahvalim svima vama na 10.000 subscribera. Ljudi, najjači ste, bukvalno kanal leti nenormalno. Uskoro sledi specijal za 10.000 subscribera, dakle ja ću farbati kosu u novu boju kao što sam i obećao, ali vidjet ćete u koju. I obavezno svi koji ste novi lupite taj subscribe, gazimo dalje što pre da povećamo ovu familiju i to je to, krećemo. Ok ljudi, krećemo. Osobe. Nešto zanimljivo za gledat. Naravno, nemam ništa protiv jednog od youtubera spomenutih, ali na kraju svake te drame, na kraju svake te napetosti, neko mora izvući deblji kraj. Ja se neću izblamirat, svoju armiju formirat, mogu samo garantirat da ću diss track demolirat. Ovaj diss će lako da te ostavi na podu, dok ti snimaš propalu Minecraft epizodu. Moram da kažem, ovo za sada odlično. Dobro je bacio sve ove rime, lepo se rimuje, tako da idemo dalje. Samo si me smaro i na Skype-u si me cimo, poslo neki klip fazon vidi šta sam snimo. Rekao sam mu dobar si mali, malo ga hvalio, u sebi razmišljam samo si mi ti falio. Za ime tvog kanala ne vrijedi ništa pričati, u klipovima svojim uvijek znaš samo brbljati o dosadnim stvarima i dosadnim temama. Idi zvari kiku pa se maži njenim kremama. Dobar je, odlično, nije loše. Mugo si se samo raspali zbog mene, nisi htio snimat kad je došao red na tebe. Vidim Džibros da ti se sada znoje dlanovi, dok te sad napuštaju tvoji vjerni fanovi. Ljudi mi je mnogo žao, sad ih nisi zadržao, sam si sebi otežao dok si koke režao. Mislim da je dosta, završi ovaj beat, od Džibrosa večeras neće ostati ni mit. Mrzi me većina, ali za većinu briga me, razlog ovog disa je što Džibros ološcima me i ne mogu da odolim kad bacam ovaj flow, jer ti se moli Bogu kad bit mi baci cogu. Ok, mislim da je to jeste. I to je to ljudi. Evo, poslušali smo zajedno dakle ovaj diss track. Iskreno moram reći da mi se sviđa, nije loše s obzirom da Imperator nije reper i dečko se dobro snašao. Meni se sve ovo čini kao jedna velika sprdnja i iskreno ja sam rekao da ja nisam za diss trackovi, nisam za ove stvari, ali sve ovo ok, znači dok je zezanje, jer ipak se sve ove pesme prezentuju mlađoj deci i opet su youtuberi, ajde tako kažemo, neki uzor mlađima, tako da mislim da dok se ne preteruje sve ok, dok je zezanje, tako da mislim da je sve ovo ok, da eto ne bih više ni komentarisao dalje. Ja se nadam da se vama svidio ovaj video, ako jeste obavezno ostavite like, a mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!